Pa mi se od 2000. godine nalazimo, prosto od 2005. oktobar je bio na narodni nacionalni plebiscit u kom pravcu Srbija treba da ide. I to je bio jedan odgovor politici Miloševića i radikala, politici 90. godina, kada su oni stvarali vladu u nekim navratima i zajedno upravljali zemljom. Dakle, Srpska radikalna stranka je 2 godine učestvovala u našoj vladi, vladi Srbije, i pokazali su i radikali šta umeju, jer u to vreme smo ne samo ušli u sukob sa svetom, ušli u nove ratove, već iz tog vremena imamo i vojno-tehnički sporazum zbog koga mi danas više ne možemo da nastupamo kao država na Kosovu, nemamo institucije države na Kosovu i Metohiji, imamo otežane okolnosti u odbrani našeg stanovništva i naših legitimnih interesa. S druge strane, to je bilo vreme jednog dramatičnog ekonomskog propadanja i kada neko kaže da je tada bilo bolje nego danas, kad bismo napravili jedan eksperiment, samo jedan dan tog života, svi bi se vrlo brzo setili tog užasnog vremena, kada je plata bila između 35 i 40 evra, u markama je to bilo između 70 i 80 maraka, kada ste imali problem da kupite ono što želite u ovoj zemlji, kada niste mogli da nabavite lekove. Ono što ja moram da kažem vrlo otvoreno, ni danas se ne živi dovoljno dobro i ljudi se suočavaju sa teškoćama. Ima mnogo ljudi koji žive ispod minimuma koje ja želim da Srbija postigne, ali mi nesumnjivo jesmo na dobrom putu. I nesumnjivo, ukoliko nastavimo dalje, mi ćemo doseći elementarnu zdravstvenu zaštitu za svakog čoveka. Doseći ćemo to da se niko ne ponižava. Doseći ćemo jedan takav životni standard za nekoliko godina u kome ćemo praktično iskorenjivati siromaštvo, u kojem neće biti nezaposlenosti, koja je sva posljedica u stvari Srbije 90-ih i lošeg upravljanja zemljom. S druge strane, ja ne mogu da kažem da je sva muka koja nas je zadesila samo posljedica Miloševićeve vladavine. To je i splet istorijskih okolnosti i ko iskreno i ozbiljnije uputi svoj pogled i analizu na mnoge godine koje prethode ovoj, videće da je bilo velikih teškoća. Da podsjetim, mi nismo imali jedan ozbiljnu infrastrukturni projekat u Srbiji posljednjih 30 godina. Mi nismo dovršili ni jedan veliki projekat ili dovršili autoput, napravili neki veliki most. Uspeli smo kao zemlja, uslovno govoreći, da uđemo u rat sa čitavim svetom, pa se onda dičimo time što smo uspeli da popravimo most, da napravimo most koji je već bio porušen. Vodi se politika takva da vi ne morate da popravljate porušene mostove, nego da gradite nove, dodajete neku novu vrednost. Dakle, mi imamo prosto razvojni problem. Mi moramo sada da izvršimo jedan veliki napor da u narednim godinama investiramo i obezbedimo otvaranje novih radnih mesta, da otvorimo zemlju prema svetu i na taj način strateški se usmerimo prema jednom boljem životu. Znate kako ja to slikovito mogu da opišem? To je, danas se bira između jednog puta koji je potpuno izvestan, za koga znate šta vas čeka na sledećih 100 km, 200 km, 300 km, da li su na tom putu benzinske pumpe, hoteli, moteli, prenoćišta, da li negde može da se pojede, da se zadovolje ljudske potrebe, puta koji nas vodi na jedno sigurno mesto, na jednu odrednicu. I jednog puta u kome ne znate da li vas dočekuju benzinske pumpe, da li imate gde da jedete, da li imate gde da spavate, da li ćete morati da uradite u kolima, a i ne znate gde ste se zaputili. Ja kad kažem Srbija mora da bude u Evropi, mi tačno znamo kako živi svaki evropski građanin i svaka evropska država. Kada mi neko drugi predlaže da Srbija treba da ide negde drugde, a i ne kaže gde to treba da ide, i predlaže strane vojne baze na teritoriji Srbije i predlaže jednu novu neizvesnost i izolaciju, onda ja kažem, pa to je nesumnjivo mnogo lošije rešenje. Ajde da se opredelimo za jedno potpuno izvesno, jasno rešenje. Vidimo 27 država i 27 nacija u Evropi koji su prošli taj put. Neke od njih su i naše vere, neke od njih i pišu ćirilicom. Znači, i naša kultura i naša religija zastupljene su u toj istoj Evropi. I ja predlažem da idemo tim putem i na taj način branimo ukupne interese koje ova zemlja i ovi građani imaju.